Kiosk sa poslasticama okruglog oblika, knedlama, otvoren je pre 3 godine na šetalištu u Vrnjačkoj banji. Gosti i Vrnjčani mogu da probaju nekoliko vrsta knedli. Imamo od šljive, maline i krema. Voćne su i posne i imaju posebne za dijabetičare koje mogu eto, da dođu i da ih naruče na 10-15 minuta pre i onda one budu ubrzo gotove, koji su bez šećera. Prirodne su od prirodnih sve sastojaka iz naše okoline i sadrže samo, znači testo sadrži brašno i krompir i punjenje zavisno od ukusa. Priprema knedli je jednostavna i sastoji se iz nekoliko koraka. U knedlicama poslastice od krompira se kuvaju 10 minuta na licu mesta da bi uvek bile sveže i tople. Prodaju se po porciji, uglavnom idu dve u porciju, mogu da se kombinuju dve iste ili dve različite kako ko šta voli da želi da proba. I cene variraju zavisno od kombinacije, znači od 160 do 200 dinara. Uz knedlice obično je dobro i da se popije klakir, bezalkoholno osvežavajuće i bistro piće. Sastoji se od vode, šećera i raznih ukusa koji na pitku daju boju. U knedlicama u ponudi su klakir od maline i limuna, topla čokolada, čaj, kuvano vino, kao i... Svašta za decu, razni slatkiši, nešto čak i mi pravimo sami neki unikatni slatkiši od... plazme, ove šećerne pene, lizalice, čokolade i tako svašta. Iako je Vrnjačka banja postala moderan turistički centar, u njoj i dalje mogu da se pronađu tragovi tradicionalnih specijaliteta. Sigurno, jedni od najzapaženijih među njima su i knedli sa kioska Knedlice.